Skandalozno ponašanje se nastavlja. Marko Osmakčić, nakon što je priznao da je lažirao očevu smrt, javno isprozivao ovu za drugarku. Nastavlja svoje bahato i bezobrazno ponašanje i van realitija. Marko Osmakčić je izlažirao sve, obmanuo javnost da mu je otac umro i u međuvremenu pobegao u Švajcarsku, a sada se preko Instagrama javio i obelodanio da je sve izmanipulisao, kao i da umrlicu može svako da izlažira. Naime, zadrugar je u svom skandaloznom obraćanju izjavio da mu je otac nikad bolje, a uspeo je i da isproziva Anu Spasojević, bivšu zadrugarku koja je ga je prozivala dok je bio još u realitiju. Snimak je zgrozio i šokirao sve, a ljudi su šokirani da je neko išao toliko daleko i slagao o očevoj smrti, da bi pobegao iz realitija gde je pravio haos, iživljavao se nad ženskim polom, lomio i tukao koga je stigao.